Dobar večer. Dobar večer. Ja, dobar večer. Dobar večer, kdo je z mano? Dragica pri telefonu. Dragice, smanjite malo TV prijemnik. Utišajte mečkano televizijski ja, sprijemnik. Ja, takoj bo. Hvala vam, spoštovana Dragice. Ja. Dragica je venerijansko ime, sad ću odmah vidjeti kako je kod vas u ljubezni, Dragice. To tako me zanima, kako je zakonu, u ljubezni. Dragice, Dragice, povejte kdaj ste rojeni, prosim. 29.7. 55. Krasno, Dragice. Rojsno uro veste, ne veste? Mogoče tam 11 zvečer. 23, ali tako? Ali to je samo, vi pogađate zdaj. Da je samo kibate. Dobro, dobro, to mi je jako važno da mi rečete. I kje ste rojeni? To mi je zelo pomembno da mi poveste. Vaš Marjeti. Trenutak. Novo mesto. Novo mesto, ja. Povejte, spoštovana Dragice, Novo mesto, kaj vas res zanima i lahko vam pomagam, kakšno vprašanje imate? Pasu. Služba, gledajte ovako, eno stvar, ali zdaj, ako se isklopite, samo da eno stvar da... Če boste prekinili, potem bi želio samo eno stvar da, še izvedeti. Vidite ovako, vama se lako može dogoditi, spoštovana Dragice, da je sad počela kriza kod vas na poslu. Zelo ako ste vidi, dolgo vas, časa u jednoj službi. Začela kriza, znate kaj to pomeni? Ja, ja. Naprimjer, dolgo leta sam u jednoj službi. Odlično, ako ste eno leto, to je vse u redu. Jer, če ste samo eno leto, potem je vse u redu. E, gledajte ovako, vi imate tranzit jedan zelo spor i to pomeni da ste vi ili ste u fazi da izgubite posao, ako ste dolgo časa u službi, ja. Ili ste u fazi da ste nedavno dobili posao što se odrazilo na to. Ako zelo počasen tranzit planeta imate, kar lahko se odraža u tem da izgubite službo če ste že dolgo na enem delovnem mestu, ali pa da službo dobite če je niste imeli, da ste ako dobili pred kratkim. Vi ste pred kratkim dobili službu, spoštovana Dragice, vama jedna sad spora planeta koja vlada vašom karijerom ili ne vem kaj. Počasen planet koji vlada vaši karijeri. Vi ćete reći, pa kak Daniel, kak karijera, pa ja sam rojena 55. Svaka od nas, Dragice, ima nekakvu karijeru i mi svi živimo i delamo neka, jel tako? Ja. I vi zdaj ne trebate da se skrbite ako ste nedavno. Ali povejte mi kaj je bilo pre eno leto nazaj kad ste kaj dobili leto službu. Nazaj, predan ste dobili to službu. Katastrofa. O tem se radi. Gledajte ovako. Ja sam samo htio da znam da li je nova služba. Da ste vi, na primjer, da niste dobili ovu službu, dobili ste biste vrlo kratko obdobje biste dobili službu. A če ne bi novo, dobili te službe, bi dobili zelo kratkim. A ovdje gdje ste zdaj, ćete pustiti korene. Znate kaj to pomeni pustiti korene? Tu kjer ste zdaj, boste pustili korene. Zdaj vas ne pričakuje nikakav fijasko, niti propast, ali od recimo leta, od avgusta, septembra mjeseca, ako me pratite, kreće, na primjer, kriza kod vas, ali na službi. Od augusta, septembra se začne kriza. To pomeni, na primjer, ne možete da kontrolirate stvari, događaju se ogroman stres, događaju se stvari koje vi nemate nikakav upliv, ali vi dalje ostajete tamo gdje jeste. Događale se bodo stvari na katere nemate upliv, ampak ostajete tukaj. Ja, ako vi mene uprašate, spoštovana Dragice, da li ja na splošno u 2011. mogu da pričakujem sreću, ja 100% uz ogromno adrenalina. Znate kaj to pomeni? Če sprašujete, ali lahko pričakujete srećo, zagotovo jo lahko, ampak ob veliko adrenalina. Delam u službi, tako? Delam u službi, imam puno stresa, ali to ne znači da ja idem iz službe. Vama će podaljšati, ampak imam veliko stresa, kar pa ne pomeni da odhajam iz te službe. Jer je dobro i določeno. Podaljšali vam bodo. Marsikaj se događa avgust, septembar za vas glede službe. Najverjetnije tada ili vam podaljuju, kako se to reče, nastavljaju vam taj kontrakt koji ja, vi nikako ne možete da slabite, možete samo na bolje da idete. Vama je sad to neverjetno, a ja sam vas pitao kaj je bilo leto nazaj. To je bila katastrofa. Leto nazaj sam zgubila službu. Ja, zarad tega sam vas i uprašao, da li ste dolgo časa, a gledajte, tamo gdje ste bili, gdje ste izgubili službu, koliko ste bili tamo? Koliko časa ste bili tamo? Tu ste mal bili, pa ste dobili novu službu. Ovdje možete da pustite korene.
Tukaj boste ostali zelo dolgo. In to je res tako, znači... Ker konec marca mi poteče začasna pogodba. Ja, glejte ovako, vi niste v obdobju... Vprašam se vas, kaj je bilo v 2009, leto nazaj, 2010, jel shvatate? Vi ste izgubili, Saturn je uradio svoje, vi ste završili tu stvar, onda vas je nagradio, dobili ste službu i zdaj niste u krizi. Solarni povratak, gledajte, pogledajte zdaj. Solarni povratak, Sonce je u 10. polju, super, Venere u 10. polju, super, Saturn je u 12. polju. To pomeni da imate dosta briga. Veliko skrbi imate. Uran je u 6. polju, to znači nećete do konca znati da li nastavljate posao ili ne. Čisto do konca ne boste vedeli, ali vam bude podaljšali pogodbom. Nemate kontrolu, stresa je veliko. Ja, nisi je. Ja, ali... To je jednostavno dio vašeg 2011. Pak to je deo vašeg leta 2011. Poštovana dragice, ja ne mogu da vam povedam kaj vi želite. Ja moram da vam rečem kaj vas prečakuje. Ne moram vam povedati kaj želite, pa kaj vas čaka. Ovo se zove prognostika. Znajte kaj to pomeni prognostika? To je prognostika na poved. Dragice, vama se dogaja to, to i to. U tome je moja moć, jel shvatate? I da davam odgovor kvalitetan. Vi ostajete tamo gdje jeste. Dajem kvalitetan odgovor, vi ostajete tamo. To se nadaljuje, vi nemate krizu koju ste imali leto prije tega i 2011. je uspešno leto glede službe za vas. A kaj se još aktivira? Eno stvar da pogledam, spet se aktivira služba, možnost da dobijete ili boljši posao ili da vas prekvalifikuje na bolje mesto. Lako dobite celo boljšo službu. To pomeni kao da imate, gledajte ovako, nemojte misliti da neko na takar pa je zdaj ministar, ne, ne na to, nego kao da idete stepenik više. I to je dobro za vas. I to je res dobro. To je samo dobro. To je samo dobro za vas, ali sa mnogo adrenalina. Adrenalin je stres. Mi nismo sposobni da živimo, dragice, adrenaline. Znate kaj to pomeni? Ja. Znači, nismo sposobni da imamo puno stresa. Najjači ljudi izdrže stres i zato su najuspešniji. Shvatate? Najbolj moćni ljudi. Dragice, eno stvar da vam povedem, neću vas dolgo držati. Enkrat su Napoleona pitali za kaj je tvoja vojska hrabrija od naše vojske. Napoleona su enkrat uprašali za kaj je njegova vojska korajžnja. A on je rekao, dragi gospod, oni nisu hrabriji, oni su samo dolgo časa hrabri. Oni su samo duže hrabri, ako me razumete. Tako da vi ne smete da popuštate. Nemojte da unosite konfuziju jer ste vi dosta stresni zdaj. I takvo vam je leto 2011. To znači obremenjen sam stalno. Enako imam nekakve brige i enako imam neki kamen u glavi, ako me pratite. A to je, imam strah da ću ostati na ulici, imam strah da ću izgubiti denar, imam taj pritisk. I ako me pitate, Daniel, da li ću ja imati ogroman strah? Imaćete toliko da vi ne znam kako ćete se sastaviti. Ali ako me pitate, 2011, za mene uspešno, ja vam rečem, ja uspešno, za službu. Za službu. Nisam vam rekao uspešno za partnerski odnos, nisam vam rekao uspešno za druge stvari, samo za službu. Samo za službu, sve to me je zanimalo. Ja, to je uspešno, res i brige mnogo. Prosim vas, kontrolirajte vaš živčani sustav, kako se to reče? Živčani sistem nadzorujte. Ja, jer ćete tu biti najtanji. I odnosi sa drugim ljudima će biti katastrofalni. Znate, na primjer, delam skupa s nekim i onda nikako se ne razumemo i enako nam ne gre. I stalno imamo občutek da sam u konfliktu s nekim ljudmi. To vas pričakuje u 2011. Vliko stres, ali uspešno leto. Dragice, bilo mi je vliko zadovoljstvo da se s vami pogovarjam. Lijepo se imejte. Ako me želite da se pogovarjamo, nič 9, nič 7, 7, 7, 7. Če pa želite pogovor u Astrocentru. Svako dobro, živio, adio. Vidjeli smo, spoštovani gledalci i gledalke, kako su spori tranziti kod Dragice odradili tako da je ona prvo izgubila službu, koje se nedavno dogodilo. Videli smo torej, kako nek počasen tranzit planeta vpliva na to, da je naša gledalka izgubila službo najprej. I zaradi tega sem je vprašal, kaj se je zgodilo skoro nazaj. In prav zato sem je vprašal, kaj se je pred kratkim zgodilo. I ona je ispunila jedan karmički obrazac i zdaj može da uživa na svom poslu, kak je možno danes da se uživa. In ona je s tem ispolnila neko obveznost in zdaj lahko uživa na tem delu. Ja, ali določene stvari nisu sretne i nisu dobre, o tome malo više neki drugi put, spoštovana dragice, pokličite zdaj, nič 9, nič 50, 50, lahko me uprašate, postavite uprašanje,
Imao sam zelo, zelo naporan pot i malo sam otrujen, ali sam veoma sretan, ker mogu z vami da se sodelujemo u ovoj oddaji. Sam pa zelo srećan da lahko z vami sodelujemo u te oddaji. I da možemo da se pogovarjamo. Vi možete da postavite banalno vprašanje. Mogu vam pomagati na zdravstvenom nekom... Lahko postavite kakršnokoli, tudi povsem preprosto ali banalno vprašanje. Področju, na primer, jako je važno, ukoliko imate post ili jedan dan u tjednu ne jedete ili ne rabite meso ili ne vem kaj, ja ću vam odrediti najboljši dan, najboljše ure za odmor. Zelo pomembno je, če se morda kdaj postite, da ne jeste mesa ali podobno, da vam povem točno uro, točen čas, kdaj se morate postiti. Ili tehnike koje će vam pomagati da budete full energetski, da imate jedno dobro energetsko leto, kaj da rabite, koje čajeve da rabite. Ali pa neke tehnike in čaje, ki jih lahko uporabljate za to, da boste polni energije. Na koji način da se zaščitite i kaj da napravite da bi vaše energetsko to polje bilo moćnejše i da biste dobro funkcionirali. Imate jedinstvenu priliku da me pokličete. Jedinstvenu priložnost imate da me pokličete. Nič 9, nič 50, 50. Radujem se da me pozovete. Postavite vprašanje, izklopite se, ne morate da učestvujete u pogovoru. Vesel bom, če me boste poklicali, lahko tudi odložite slušalko, ni treba da sodelujete u pogovoru. Ne morate se predstaviti, ne morate da povedate vaše ime. Tudi ni se treba predstaviti. Ako niste sigurni rojsne ure ili rojsne podatke, ni panike, ja mogu na puno načina da vam pomagam samo ako imate nekakvo konkretno vprašanje. Če imate konkretno vprašanje, vam lahko pomagam in to ne glede na to, če imate svoje rojstne podatke.